I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak koji glasi površina trougla je 6 korijena iz 3, a stranice a i b tog trougla su redom 3 i 7, znači dužina treće stranice trougla. Dakle, mi ovdje imamo da je površina 6 korijena iz 3 i imamo, ajde možemo i to zapišemo, p jednako 6 korijena iz 3, imamo stanicu AD 3, stanicu BD 7 i treća stranica trougla je nepoznata, radi se o stranici C. Sada, kada imamo datu površinu trougla i dužine dve njegove stranice, to nas navodi na pomisao da ćemo, da bismo dobili ovu treću stranicu trougla, koristiti Heronov obrazac. Heronov obrazac ima formulu P jednako koren iz S puta S minus A puta S minus B puta S minus C, gdje je ovo S poluobim, odnosno S je jednako A plus B plus C kroz 2. Čemu je jednak poluobim sad u ovom našem slučaju? Dakle, S je jednako A nam je 3 plus B nam je 7 plus C nam je C, nepoznato je kroz 2, odnosno to je jednako, ajde pisat ću ovako produžetku, 7 plus 3 je 10 i plus C, pa kroz 2, pa ću ja sad ovo da razdvojim na dva razlomka. Prvi razlomak će biti 10 polovine, plus, a drugi razlomak će biti C polovine. 10 polovine to je 5 i plus C polovine, C pola, dakle poluobim je 5 plus C pola. Sada možemo ovu formulu recimo da kvadriramo da bismo izgubili ovaj koren. Onda će to biti da je p na kvadrat jednako s puta s minus a puta s minus b puta s minus c. I sada je da kažemo lako, nemamo koren i menjat ćemo ove vrednosti. Umjesto 5 ćemo pisati 6 korena iz 3, dakle 6 korena iz 3 pa na kvadrat jednako s, umjesto s ćemo pisati ovo 5 plus c pola puta s minus a, znači opet umjesto s pišemo 5 plus c pola minus a, a nam je 3, dakle bit će minus 3 puta s minus b, s nam je 5 plus c pola minus b, b nam je 7 i puta s minus c, s nam je 5 plus c pola minus c je c. 6 korijena iz 3 kada kvadriramo, to je kao da smo kvadrirali šesticu i kao da smo kvadrirali korijen iz 3. To je dalje jednako, ovdje ostaje 5 plus c pola puta, ovdje ovo možemo srediti, imamo 5 minus 3, to je 2, dakle bit će 2 plus c pola puta, ovdje ćemo imati 5 minus 7, to je minus 2, znači bit će, ajde pisat ćemo ovako, c pola minus 2 puta 5 plus, a ovdje imamo c pola minus c, ovo c mogu da napišem kao c kroz 1, pa mogu da ga proširim sa 2 i onda će to biti 2c kroz 2, pa imamo ovdje c kroz 2 minus 2c kroz 2, znači ostaće nam samo jedno c kroz 2, odnosno c pola. 6 na kvadrat je 36 puta korijen iz 3 na kvadrat je 3, da je jednako, ovdje imamo 5 plus c pola, a ovdje imamo 5 minus c pola. Hajde, možemo da ih napišemo jedno pored drugo, pa ćemo posle to da regulišemo. Evo maliče jedan na drugi, dakle 5 plus c pola puta 5 minus c pola puta, a ova dva ćemo da okrenemo. Neka bude ovo da je c pola plus 2 puta c pola minus 2. 36 puta 3 je 108. 108 je jednako kada ovako nešto dobijemo, kad imate recimo neki izazov ako a plus b što množi a minus b, to je zapravo razlika kvadrata i to se radi po formuli da je to jednako a na kvadrat minus b na kvadrat. Znači ova 2
po formuli za razliku kvadrata će biti jednaki 5 na kvadrat minus c pola pa na kvadrat. Uzeli smo da nam je ovdje a bilo petica, a b da c pola. To isto možemo da primetimo i kod ove dve druge zagrade, pri čemu će nam sada a biti c pola, a b će nam biti dvojka, pa će to biti sada opet razlika kvadrata c pola na kvadrat minus 2 na kvadrat, odnosno 108 će biti jednako 5 na kvadrat je 25 minus c pola na kvadrat je c na kvadrat četvrtina puta c pola pa na kvadrat je opet c na kvadrat četvrtina minus 2 na kvadrat je 4. I sad ovdje imamo neku jednačinu koja može dosta da se zakomplikuje jer imamo ovdje neku c na kvadrat. Dobro bi bilo da to jednačini skinemo stepen jer kad se, bi se pomnožilo ovo c na kvadrat i c na kvadrat dobilo bi se c na četvrti pa bismo rješavali jednačinu četvrtog stepena. Cilj je da oborimo stepene. Ja ću da uvedem sad neku smenu, ne zato što hoću, nego kažem primoran sam, da je recimo, ajde ovo c na kvadrat četvrtine, bude neko novo slovo, recimo slovo t. Pa će biti da je 108 jednako 25 minus t puta t minus 4, odnosno 108 je jednako 25. Sad ćemo množiti svaki s prve zagrade sa svakim s druge, 25 puta t je 25t, 25 puta minus 4 je minus 100, minus t puta t je minus t na kvadrat, minus t puta minus 4 plus 4t. Sad ćemo ovo malo da izokrenemo, dakle imat ćemo minus t na kvadrat plus 25t i plus 4t plus 29t. Onda imamo ovako ovdje minus 100 i ovo 108 ćemo da prebacimo na ovu stranu, promenit ćemo se znak, bit će minus 108 i to je jednako nuli. Nastavit ćemo ovdje, tu i nemamo nešto mnogo mesta. Znači imamo minus t na kvadrat plus 29t, minus 100 minus 108 je minus 208 da je jednako nuli, pomnožit ćemo celu jednačinu sa minus 1, pošto ovdje imamo 2 minusa, pa da se to malo uprosti, dakle bit će t na kvadrat minus 29t plus 208 da je jednako nuli, t1, 2 je jednako, rešit ćemo ovdje kvadratnu jednačinu, a nam je 1, b je minus 29 i c je 208, kvadratna jednačina se rešava po formuli minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a, odnosno t1, 2 će biti jednako minus b, to je minus minus 29 plus minus koren iz b na kvadrat je minus 29 na kvadrat minus 4 puta a je 1 puta c 208 kroz 2 puta 1, t1, 2 je jednako minus minus 29 je plus 29, plus minus koren iz 29 na kvadrat je 841, minus 4 puta 1 je 4 puta 208, 4 puta 8 32, 2 pišemo, 3 pamtimo, 4 puta 0 je 0 i ova 3 što smo pamtili je 3, 4 puta 2 je 8, kroz 2 puta 1 je 2, t1, 2 je jednako 29 plus minus koren iz 841 minus 832 je 9, pa kroz 2, t1, 2 je jednako 29 plus minus 3 kroz 2, prvo rješenje je kad uzmemo znak minus, znači bit će 29 minus 3, to je 26. Kroz 2, odnosno t1 jednako 13, a t2 će biti jednako 29 plus 3, to je 32 kroz 2, odnosno t2 će biti jednako 16. Sad kad smo dobili ova dva rješenja, vraćamo smenu, smena nam je bila ova, dakle
Hajde, pisat ćemo ovde. C na kvadrat četvrtine t. U prvom slučaju imamo da je c na kvadrat četvrtine jednako. Umesto t ćemo pisati 13, ili, a u drugom slučaju ćemo pisati 16. C na kvadrat četvrtine jednako 16. Množimo ovde jednačinu sa 4, c na kvadrat jednako 4 puta 13, a samo c je jednako koren iz 4 puta 13, c je jednako koren iz 4 puta koren iz 13, c je jednako koren iz 4 je 2, imamo koren iz 13, dakle to je 2 koren iz 13, a drugo rešenje ovde opet kad pomnožimo sa 4, dobit ćemo da je c na kvadrat jednako 4 puta 16, odnosno c je jednako koren iz 4 puta 16, c je jednako 2 koren iz 4 je 2, a koren iz 16 je 4, odnosno c je jednako 8. Još jedna sitna napomena, ovde su ovo bile kvadratne jednačine, pa kada smo ih rešavali, nije samo koren, nego je plus minus koren iz ovoga i ovde je plus minus koren iz ovoga, očekuju se po dva rešenja, ali s obzirom da je ovaj zadatak vezan za dužine neke stranice, mi pretpostavljamo da dužina neke stranice mora biti pozitivan broj, tako da nismo pisali ovo plus minus, nego smo samo podrazumevali da se korenovanjem dobija jedno rešenje, u ovom slučaju pozitivno. To je to što se tiče ovog zadatka, dobili smo dve mogućnosti za našu stranicu C. Šta je ovde bitno? Bitno je da zapamtite i da naučite ovaj obrazac, da znate šta je poluobim, da se podsjetite obavezno formule za razliku kvadrata, pošto kod Heronovog obrazca se jako često primenjuje. Dalje, radom se ovaj Heronov obrazac svodi na neku kvadratnu jednačinu, uvodimo smenu da bi ona bila prosti, odnosno da ne bi bila jednačina nekog većeg stepena. Kada rešimo tu jednačinu koju smo dobili smenom da je kvadratna, vratimo smenu, dobijemo rešenja. Sad trebalo bi da se proveri kad dobijemo ova dva rešenja, da li je zadovoljena nejednakost trougla, ali sad to i nema baš potrebe da se radi, pošto najverovatnije je zadovoljena za oba ova rešenja. Tako da, ko hoće može proveriti da proba da proveri da li važi nejednako trougla za ova dva rešenja. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Mi se uskoro vidimo sa novim videima. Pozdrav i sve najbolje!